tamo gde je sada, vodim vas ja u čašu zrače. Step sob. Step sob. Neku, da. Ujutru manje. Pet, uveče vrede kod dve. 90. Sad to opet rad. Nešto. Ostario je, ostario. Ovo je remix verzija. Da, pa vidim ja da mi malo nije poznato skroz. Ja se mi je zlugodio tu. Pa ne, ovo je da se snađete. I? Nije, ovo je. Dobar remix. Ovdje je bolje da me učiš da džuska. Ajde, daj malo dok traje ovo. Kako? Kako bi mogu to?